U okviru javnog poziva EU Pro Plus, Kraljevu su dodeljena sredstva za projekat revitalizacije Mataruške banje. Ukupna vrednost projekta je 428.199 evra, od čega EU Pro Plus obezbeđuje 360.535 evra, dok grad učestvuje sa 67.664 evra. Kako bismo rekonstruisali vodovodnu mrežu u dužini od preko 5 km u Mataruškoj banji. Pored toga, grad će kupiti nov parkovski mobilijar, dakle nove klupe, nove kante za otpatke, a dodatna finansijska sredstva će biti iskorišćena i za rekonstrukciju dečijeg igrališta u Mataruškoj banji. Grad je do sada, kao što znate, ofarbao i osvetlio viseći most u Mataruškoj banji, a pored toga grad se trudi da i na druge načine pomogne novim vlasnicima prirodnog lečilišta Mataruška i Bogutovačka banja. Cilj projekta je unapređenje turističke ponude Mataruške banje kroz rekonstrukciju ruinirane komunalne infrastrukture i revitalizaciju urbanog mobilijara. Dolazite da ove vrele letnje dane provedete u hladovini banje? Ne, dolazili smo na terapije ovde. Dobro, a inače eto, iskoristili ste šetnju parkom? Da, jesmo malo. Sada je malo sređenije? Jeste, lepše je. Banja Dinoš tamo u Agensu ima pacijenata, ako što vidite ovde, zaista monotono. Nadamo se bit će bolje. Ma, svaki pomak znači mnogo. Sad idem i kukam, što je dozvoljeno, ovakva banja. Jedva sam našao ovo, neka sam dolazio svaki dan, sad ne mogu da snađem gde je ova kafana. Nema putokaza, nema ništa. Žao mi je meni samo što kažu kao starijem u 77. godini, da ne pričam za moju omladinu. Hotel Mineral u Bogutovačkoj banji je renoviran i počeo je sa radom, dok će uskoro početi rekonstrukcija hotela Termal u Mataruškoj banji.